Zahuktale su se aktivnosti u predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj i pirotskim osnovnim i srednjim školama u sklopu obeležavanja ovogodišnje Dečije nedelje. Cijela nedelja je u znaku izučavanja dečijih prava, ali i organizaciji svih ostalih aktivnosti koje promovišu decu i lepotu detinjstva. Osnovna škola Dušan Radović svoje angažovanje u Dečijoj nedelji usmerila je ka aktivnostima koje su pokazale što je sve deci potrebno da budu zdrava i imaju srećno odrastanje u skladu sa sloganom Dečije nedelje. I u skladu sa tim sloganom sve naše aktivnosti su usmerene na zdrav život, na zdravu ishranu, na bavljenje sportom, na umetnost, na učenje. I ovde u našoj matičnoj školi, kao i izdvojenim odeljenjima, svuda su bile likovne radionice, radionice na temu zdrava hrana, zdrav život, sport. Program u ovoj školi ispunjen je brojnim umetničkim, ekološkim i sportskim aktivnostima. Ovde je puno dece, danas došli su nam u goste i vrtići iz predškolskih ustanova Crvenka pa i Čika Jova Zmaj i Prvomajski cvet. I ovom prilikom se zahvaljujem što su izdvojili vremena i da dođu u našu školu. Takođe, ovde su predstavnici fudbalskog kluba Radnički koji će uraditi promociju za učenike prvog razreda. Takođe predstavnici teniskog kluba Pirot, promocija za učenike petog razreda, znači sport, zdrava hrana, umetnost, igra, druženje. Pored matične škole, Dečija nedelja se obeležava i u isturenim odeljenjima u Temskoj i Crnoklištu.